Verovatno ste kliknuli na ovaj video zato što želite da unapredite vaš YouTube kanal i da dovučete nove pratioce. Tako da ćemo to danas i raditi u ovom klipu u 4 jednostavna koraka. Prvi korak: naslov klipova i thumbnailovi na klipovima. Jako je bitno da napravite dobar thumbnail i dobar naslov, da bi vi vaše gledalce naterali da oni kliknu na vaš klip. Sad je pitanje kako napraviti dobar thumbnail. Pa možete otići kod drugih youtubera i vidjeti otprilike kako oni to rade. Ja ću dati za primjer Braco Gajića zato što on stvarno ima jako dobre thumbnailove, po meni najjače thumbnailove. Kao što vidimo, na primjer, svaki njegov thumbnail izgleda jako zanimljivo i bukvalno hoćete da kliknete, tera vas da kliknete na njihov thumbnail. Znači najbitnije u thumbnailu da dodate, na primjer, ili slova, na primjer pravo gumeno, ili na primjer ako radite neki klip pre ili posle ili nešto tako. Ako ne pravite nikakav takav sličan klip, možete napraviti, na primjer, ako pravite klip 50 načina da ne znam nija šta, da ubacite jedan od tih načina koji je po vama najbolji u klipu i ubacite vašu neku reakciju na thumbnail i to nešto kako se dešava tokom snimanja tog klipa. Gledajte mu malo thumbnailove otprilike, možda dobijete i neku ideju za snimanje. I sad što se tiče naslova za klipove, kao što vidite, on ima na svakom klipu sva velika slova. Na primjer, meni iskreno ovaj klip najviše izbija oči, što piše gumena hrana protiv prave hrane. I onda on tu drži u stvari kao pravo srce i pravo gumeno srce, ali to je verovatno montirano, nije to stvarno u klipu, ali vas tera da kliknete na to. Ako bi otišli na moje thumbnailove, tu možete vidjeti isto neke upečatljive thumbnailove koji vas teraju da kliknete. Znači ovo je ono što sam vam rekao, pre i posle, kako se pravi igra, znači nacrtao sam karaktera i kako on skače do ovog novčića. Od Lidla se dobijate treće oko, ja na slici kako imam treće oko i logo Linde. Upoznavanje s programom, znači imate ovdje kocku i nešto basic što sadrži taj program, ili da li sub za sub stvarno pomaže. Ovdje vidite moj kanal kao kako rasti, kako imam 6000 subscribera, a ne 1000. I ovdje isto vidite, na primjer, kako vam raste kanal, ovdje imate 1.000.000 i kako započeti, imate subscribe dugme što opet vas tera da kliknete na to. Znači to vam je jedan najbitniji detalj, kada pravite klip to vam je jedan od najbitnijih detalja ako želite da imate preglede. Sa tim idemo na drugi korak. Drugi korak je tema, editovanje i kvalitet klipova. Gledajte ovako, pošto vi sada trenutno niste popularni, da biste bili popularni morate snimati nešto što bi se probilo. A šta bi se to probilo na YouTube-u? Znači probilo bi se ono što svi gledaju. Tačnije, na primjer, mnogi ljudi sada žele da počne da rade sa YouTube-om i baš zato ja snimam ovaj klip i baš zato, na primjer, na ovom klipu što sam snimio pre godinu dana imam skoro 40.000 pregleda i kao što sam rekao, koristio sam prvi korak da imam dobar thumbnail, da imam dobar naslov. A kad uđemo u klip, da odgledamo klip, znači možemo reći i da je dobro editovan i da je priča dobra, znači ne pričam ništa nebitno što neće trebati, ne govorim nebitne stvari, odmah sam prešao na temu da pričam o tome kako da napravite vaš kanal i da porastete. I što se tiče kvaliteta klipova, gledajte da može klip da se pogleda i da ne zapucava, da nema praznih stvari u klipu, na primjer da nema sada loading screenova gde vam očitava nešto ili da nema stvari gde svi ćutite, da se ništa ne dešava. Gledajte bar da se u vašem klipu svakih 10 sekundi nešto desi, da gledalce to zadrži na vašem kanalu. Znači to je jako bitna stavka da vam klip ne bi bio dosadan. Što se tiče kvaliteta klipa, gledajte da bude dovoljno dobar kvalitet da klip može da se gleda, tačnije da ne bude kockasti, da ne bude jako loš kvalitet, da smeta ljudima jednostavno da gledaju taj kvalitet klipa. Gledajte da bude klasičan kvalitet, bar da bude HD kvaliteta. Bitno je da imate i dobar mikrofon da bi mogli da vas razumeju šta pričate. I šta je bitno još u klipovima napraviti? Znači bitno je deskripciju staviti u klipove i ja sam tu stavio, znači od mog druga kanal, stavio sam neke osnovne stvari, socijalne mreže i tako to isto možete staviti da bi izgledali profesionalnije kao youtuber. Znači šta je još bitno? Bitno je da stavite znači ove tagove.
Znači ove tagove, znači Bugsy, Bugsyman, Bugsy, kad bi vi od ovih tagova nešto ukucali ovde na YouTube-u, moguće je da će vam izbaciti, znači, moj videoklip. Ako vi sad upišete izazov ili izazovi ili Bugsyman, Bugsyman, vi ćete na taj način moći da uđete u ovaj moj klip. Znači, jako je bitno raditi te tagove. Još jedna stvar, ako želite na vašem klipu da budu komentari uključeni, morate staviti ovo da nije napravljeno za decu, zato što ako je napravljeno za decu, onda se komentari automatski sami od sebe isključe, ne može niko da vam komentariše na klipove. Treći korak. Ako ne možete da live streamujete, onda možete preko klipova da bar nekako interaktujete sa vašim gledalcima. Šta znači sad da interaktujete? Da pričate, da ih spominjete u klipovima i na taj način ćete ih naterati da oni dođu na sledeći klip, nadajući se da ćete vi njih opet pozdraviti ili koga ćete pozdraviti, šta ćete prokomentarisati uživo, to jest u klipu što su oni napisali. Ja sam pre snimao videoklipove kao što su photoshopiram vaše slike, znači ulazio sam u Instagram profile mojih pratioca i naravno pitao sam ih da li mogu da im sliku neku izmontiram i oni su rekli da može. Ja sam rekao izmontirat ću ti sliku na klipu tad i tada, poslaću ti klip u chat kad bude bio gotov klip. I ja sam na taj način njih natero bukvalno da oni meni se subscribe-uju, ti neki što nisu bili subscribe-ani na primer, i natero sam ih da pogledaju klip, bar taj deo gde sam njihovu sliku montirao. Isto tako sam i reagovao na svoje komentare, znači kao navodno na hate komentare i na tako te stvari. Ti klipovi su jako dobri za početak, zato što na taj način vi njih zadržavate da oni ostanu na vašem kanalu i da gledaju šta će se sledeće desiti. Biće im jako zanimljivo što su i oni u toj priči u vašem kanalu, znači napravite da vaš kanal bude i deo od vaših gledalca, znači da ih spominjete u klipovima, da čitate neke njihove komentare, da ubacite po koji komentar u njihov video i da uživo reagujete na to, to im je jako njima znači i jako izgleda dobro. I četvrti i posljednji korak je da izgledate profesionalno. Kako izgledati profesionalno? Bitno je da bi izgledali profesionalno, da imate ovde dobar baner, da imate dobar logo, da imate dobro ime. Znači, ime je jako isto bitno. Mnogi kopiraju ostale youtubere sa imenom što se tiče, ne znam, Miloš HD, pa svi sad pišu Jovan HD, Milica HD i tako te stvari. Znači, bitno je da vaše ime bude autentično. Znači, da bude ime koje nije kopija nekog drugog youtubera. Tako da, probajte da sednete, da smislite vaše ime. Ja sam ovo ime smišljao godinu dana, menio sam godinu dana, verovali ili ne, moje ime YouTube-a i ovo je konačno ime koje će ostati do kraja života. Sad ću vam ja objasniti zbog čega je meni ime Bugsyman, da bi možda i vi dobili ideju kako napraviti svoje ime. Bugsy je u stvari moj nadimak na moje prezime. Kao mali smo ja i društvo napravili naš jezik i kad pročitate moje prezime na mom jeziku zvuči Bugsy. Tako je nastalo ovo ime Bugsy. A zašto sam dodao man? Man sam dodao iz razloga zato što Bugsy već postoji i odlučio sam da dodam man kao Superman, Batman, Spiderman i onda kao Bugsyman. I onda će se ta dva slagati pa će biti Bugsyman. I zbog toga se ja zovem Bugsyman i do kraja neću ga nikada menjati. Što se tiče, isto je bitno da popunite ovde sadržaj about. Znači kad kliknete ovde na about, znači ili o kanalu, ne znam kako će vam pisati, ja više volim na engleskom da mi piše, lakše se snalazim. Deskripciju kanala, tačnije opis kanala, možete znači napisati ovde, obavezno napišite nešto, znači ja sam napisao nešto osnovno. Zašto je ovo bitno? Bitno je to da dodate zato što kad vas neko pretraži na YouTube-u. Znači kad vas neko pretraži na YouTube-u, ovako će izaći vaš kanal i pisat će ovde sa strane dobrodošli na kanal bla bla bla, upravo ono što ste napisali tu. Znači to je jako bitno da istaknete da bi njima iskočilo ovo, da bi oni to videli i da pročitaju otprilike o čemu se radi vaš kanal. Možete dodavati vaše linkove kao Instagram i taj link će vam biti ovde kasnije, znači kad kliknete ovde onda ćete ući u moj Instagram ako uđete u moj kanal. To su 4 koraka koja ja vama preporučujem da pratite kako biste uspeli na YouTube-u. Želim vam puno sreće u vašoj karijeri na YouTube-u. Ako stvarno to želite, stvarno imajte kvalitetne klipove, pravite, nemojte izbacivati klipove bez veze, sedite, razmislite za temu
Snimite kvalitetno klip, nemojte bez veze izbacivati neke klipove. Ti klipovi što bez veze izbacite neće dobro proći. Gledajte da potrošite malo vremena, da uložite vreme u temu koju ćete snimati, u vaš klip koji ćete snimati, kako bi bili zanimljiviji ostalim gledalcima, kako bi ostavili dobar utisak. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Ako se niste pretplatili na moj kanal, pretplatite se sada. Biće još ovakvih tutoriala i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!